Имаш влажно, не? Ай, бокс, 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 десна. Милене, али ја све то њој кажем да не валја. Ти је шарме. Кажем јо, ја њој кажем да то није у реду. Знаш колико... Па ми смо се послађале пет два дана због тога. Шта се дешава? Puni kurac foliranata, Filipe, eto sad dešao. S kim se svađa? Svađao se sa mnom i sa Žanom. S Pasojevićkom? Ne, s ovom Ćurčićkom. Luže, pričaju tu neke priče kao nisam ja mama da nekome kažem da ne radi stvari koje radi Anita. Pa nismo mi ni Zvezdanu tata. Što Zvezdana ne podržimo u tom? Što? Nisam ja Zvezdanu čalu. No. Kao pa trebaš mu neći, kao pa nije. Što mi se rekao, pa malo si prcna, malo štrcna, malo, malo ceks, malo prcna. Malo ovo, malo ona, ne, ne, nije lepo. Što, što ne hoćemo način, ona će da ubije. Moramo njemu reći da je isto lepo. Kao ne, treba da joj kažeš drugačije, ona je mala. Pa i on je mato, on je pobatuljio. Treba njemu drugačije spričano. Ovaj, Smiljeć, Janu sa pitanjem jučer, samo što ona to ne kuži, rasuo. Kako ti je Maja brat? Anđela loša. Dobre. Ako je Maja rastavila više brakova nego što je hematičar... To ne se priča. E, nije to ljudi. Njihova bulja nije u procepu. A onda je boli sve. Kurac. Onda su svi super. Ne, razumiješ? Naš, Hitler je super jer nije moju babu. Nije mene bio. Nego bio je... Na hiljade Jevreja. Razumiješ? I Roma i Srba i šta sve nije uradio. Razumiješ? Ali nije moju babu, no, pa je super. Babu nije. Moja baba pretekla, kiča dobra. To ti je tako, to ti je ideologija ljudi. Kojom se vode ne ovdje, nego i napolju. Ne pričam za tebe, ništa. Za te... Ja tebe, žena, ti si meni draga i dobra, ja tebe smatram bacačicom bombi. Osobom koja lupa, ko Maksim po diviziji. Znaš u čemu je problem? Kad ti to kući komentarišaš, kurac me boli. A na televiziji kad komentarišaš, to imate živo. Ja se na ženu ne mogu ljutit, meni je žena draga. Meni je žena draga, ja ju gotim, navikao sam da žena lupa gluposti. Ne mogu se... Ja ženu ne smatram ozbiljnom. Ne mogu ženu... Ja ženu gotivim, poznam i napolju i od četvrte sezone. Ne mogu se naljutit na nju jer lupa gluposti.